Ovo je spomenik, ovo je Beograd, ovo je ovde spomenik i on gleda na Ušće. Ovo je slabost Beograda je što ne koristi dovoljno prednost što je na dve reke. C'est une place qui, sous le soleil en été, doit être absolument magnifique. Mislim da je ovo mesto koje pod suncem preko leta mora da je apsolutno fantastično. Divno. Ovde ima, ovde znači brdo, znači planine, planinski deo je, zato se zove Kale Megdan, Kale je brdo. Jusqu'au village de Possède, ça s'appelait Kale Megdan parce que ça vient d'un mot turc, Kale, qui désigne en fait les vallons, les montagnes. To su bili Turci u stvari, utvrđuju. Ja želim da vam poklonim dve srpske reprezentacije. Vous devez certainement Meni je drago da su svi naši uvodničari rekli po koju reč na srpskom, a što naravno ne znači još da je srpski svetski jezik, ali u svakom slučaju napredujemo. Da ima na svetskom prvenstvu. Je voudrais en fait vous offrir une version serbe. Ovde ispred spomenika francusko-srpskog prijateljstva. Devant le monument de l'amitié franco-serbe. Sa njegovim imenom i godištem rođenja je. J'ai votre nom et l'année de naissance. Meni je drago da su svi naši uvodničari rekli po koju reč na srpskom, a što naravno ne znači još da je srpski svetski jezik, ali u svakom slučaju napredujemo. Zdravko Čolić je generacija, moja, ne mogu kažem moja generacija, ali kad sam, on je dosta stariji od mene, ali ja kad sam rastao, znači njegove pesme su i on je bio u zenitu popularnosti.